Siniša Mihajlovića me fascinira njegova neverovatna volja da uspe u svim okolnostima u kojima se našao. One nisu uvek bile jednostavne ni lake i takođe njegova neverovatna snaga da se menja. Selektor fudbalske reprezentacije Srbije. Jel vi tako sve svoje snove ostvarujete? Pa u suštini do sada sam ostvario sve svoje snove, ali kad ostvarim jedan san, ja sebi postavim neki drugi cilj, neki drugi san, tako da težim i taj san da ostvarim. Tako da imamo još neke snove koje treba da ostvarim. A taj posao koji sad radite, posao trenera reprezentacije je vrlo zanimljiv zato što svako ko voli ili gleda fudbal sigurno veruje da zna taj posao da radi bolje od vas, da ima bolju taktiku, da ima bolji tim, da to sve bolje da uradi. Kako se vi nosite s tim? To je manje više svugde, tako u svakoj zemlji. Fudbal je najpopularniji sport na svetu i najvažnija sporedna stvar na svetu. Tako da u svakoj zemlji, kako u Italiji, tako i ovde kod nas, od njih 10-9 su treneri, selektori. Svi su oni tu kad su na terenu ili kad gledaju utakmicu, oni bi sve to napravili na neki drugi način. Ili kad se izgubi utakmica, onda je, oni uvek govore, ne, ja bi to ovako, ali to je uvek posle utakmice. Nikad ne kažu to pre utakmice, nego uvek posle. Posle uvek lako. Kako stvarno izgleda to kad se izgubi utakmica? Kad se izgubi utakmica? Kako se osjećate? Jeste ljuti na sebe? Jeste ljuti na nekog? Pa ljut sam na sve. A najviše na sebe. Ja ne volim u životu da gubim, pošto ja sam naučio da pobeđujem. Ali ko se bavi sportom zna da može i da se izgubi i treba da se zna da se izgubi. Ali ne volim kad gubim, prema tome, kad se to desi, onda je mnogo teško. Mnogo teško meni, nije mi ni do čega. Ne mogu ni da spavam, ne mogu... Kao... Jedva čekam da dođe druga utakmica da bi pobedili, da bi nekako popravio tu moje raspoloženje. Kakav je jedan drugi osjećaj? Kakav je osjećaj kad se peva himna Srbije pred utakmicu? Pa ja mislim da je to nešto najlepše što može da bude. A mi ovde u Srbiji svi pričamo kako mi mnogo volimo zemlju, kako mi mnogo volimo Srbiju, kako mi je ovo, ali to samo u kafani. A kad treba nešto se pokaže, onda svi kao sa strane. Znači, jedan... Ja znam da ima mnogo ljudi koji se nisu složili sa tim što sam ja kada sam došao. Možda niste to ovako lepo objasnili kao sad. Ne, ja sam u suštini uvek jasan kad pričam, tako da teško neko može da stavi nešto drugo. Tako da ne, on to dobro zavljuje. Ali mislim da je neko, ako igra za reprezentaciju svoje zemlje, ne može da predstavlja svoju zemlju samo delimično. Znači, zato je bio taj neki, što sam ja uveo kodeks ponašanja, mi u reprezentaciji nikad nismo imali to. Nas u nesreću i svako od nas radio šta je hteo. I baš zbog toga sve što sam ja prošao u reprezentaciji ne mogu i ne želim i neću da to se desi kad sam ja selektor. Meni je zadnja utakmica kad smo igrali proti Hrvata u Hrvatskoj, meni je to ostalo u sećanju. Ti vidiš koliko oni vole svoju zemlju. Oni svi pevaju ih, ne samo zbog pevanja, zbog sve, nego zbog atmosfere, zbog svega. Oni su nama zadali domaći zadatak. Mislim da smo mi ti koji treba da damo primjer u svemu tome. Od pevanja himne, od ponašanja, od svega onoga što ponosi. A to sad što vi govorite, to izlazi u stvari iz nekog okvira možda samo fudbala. To je neki imidž, to je neka druga stvar. To na neki način nema veze s fudbalom, ali ima veze s fudbalom. Baš zbog tog nacionalnog duha što govorim. Znači da mi svi pokažemo na neki način koliko mi volimo našu zemlju, kako mi predstavljamo našu zemlju. Jer mi svi... Kada se priča o tim svetskim, fudbalskim, evropskim organizacijama, kad se govori o Srbiji, Srbija je zemlja visokog rizika. Je li vas nekad bilo stid
što ste iz Srbije, kad se neke stvari dese, kad se u medijima... Bilo mi je jednom samo stid. Mislim, bilo je mnogo stvari koje su se desile u toku života dok sam ja bio u Italiji, gde sam mogao da se postidim, ali nisam, ali jednom sam se postidio kada je bila prekinuta utakmica u Dženovi, reprezentacije Grila. E tad sam se prvi put postideo što sam Srbina. A kažete mi, to što vi radite zapravo zahteva jedan veliki stepen samopouzdanja i vere u sebe, to da vi dođete i kažete igraće se onako kako ja mislim da treba, tim će činiti ljudi koje ja mislim da treba da pozovem. Odakle vam to samopouzdanje? Kad ste ga stekli? Je li to nešto što... Pa ne znam, ja mislim da sam uvijek imao to samopouzdanje, ali ja sam uvijek verao u sebe. Pa možda se to i godinama stvara, možda i onom što sam napravio u futbolu pa se stiče, ali ja sam uvijek imao taj karakter da sam volio da imam, da preuzmem odgovornost na sebe. I da velike obaveze, što se i kao igrač, što sam imao veće obaveze, što su bile bolje utakmice, jače utakmice, ja sam igrao bolje. Tako da je, mislim, na neki način stvar mog karaktera kakav sam ja. A što mislite, po čemu ćete ostati upamćeni? Po čemu? Pa ne znam, po čemu ću do sada, sad po ovome, po selektorskom poslu, ovo što je bilo, ne vjerujem da će me neko da me pamti. Pošto je rezultat taj, ali kao što sam rekao, mi u Srbiji, u suštini, mi hoćemo sve i odmah. Mi smo promenili reprezentaciju, znači, prošle godine je 22-23 godine, znači, to je najmlađa reprezentacija u Evropi, koja ima veliki potencijal, samo što ti momci, oni još nisu svesni koliko oni vrede. To isto i ja, kada sam počinio da igrali smo u Zvezdi, osvojili smo kup šampiona, ja sam dete bio, dete, 20 godina. Pa igraš sa nekim, vidiš neko ko igra u Real Madridu, Barceloni, ne znam šta, ko je u to vreme popularniji od tebe. Nisi igrao nikad s njim, pa ti misliš, evo te, ova igra sa, ima dve glave, ima četiri noge, ovo je čudo. Pa se desi da odigraš neki put utakmicu s njim, pa ga prođeš, pa mu uzmeš loptu, pa kažeš, pa čekaj, nije baš to, pa nije toliko baš bolje. Pa tako se stiče to samopouzdanje, mislim, jel? Znači, samo te utakmice. I nama treba sve više tih utakmica, to bez obzira na rezultat. Svi mi hoćemo rezultat, ali to je neka stvar koju sam ja i hteo kada sam došao za selektore. Ja sam, prvo što sam rekao, to sam rekao da hoću da podmladim reprezentaciju. Zato što želim da ta reprezentacija, ja sam ubeđen u to, ako ostane u tom bloku ti momci i ako sazriju kako treba da sazriju, da će reprezentacija Srbije imati reprezentaciju koja će u narednih 7-8-10 godina da bude jedna od naših evropskih reprezentacija. A pre nego što ste postali selektor, toliko je toga bilo u vašoj karijeri. Ajde sad da pogledamo priču o tome. Može? Treba vremena za to. Imamo vremena. Evo i slika, mogli ste malo neku lepšu da nađete, ovako sam vam bravio. Da je Ćiro Blažević obratio više pažnje na razornu levicu Siniše Mihajlovića, možda bi njegova sudbina krenula drugim tokom, pa se nikad ne bi našao na evropskom fudbalskom tronu. Ovako je posle Borova, umesto u Dinamo, otišao u Vojvodinu, a posle osvajanja titule sa tim klubom kao najveća zvezda prelaznog roka, potpisao ugovor sa Crvenom zvezdom. Meni je bio neobičan, onako drčan, već u tom prvom razgovoru dete. Došao iz Slavonije, meni nepoznat. Ja sam igrao tad već za prvi tim Dinamo Vinkačku, mislim da je bilo prva liga, a Borova je bila treća liga. I onda sam bio jako iznenađen kad sam video kakav je on u stvari tip, što se kaže. Bio uvek prgav i tad je bio prgav i tad su ga tukli i branio se, tuko je on i njih, a sve stati neke 16-16,5 godina. Ali moram da kažem da je i mene tada zaintrigirao tim svojim bezobrazlukom pozitivnim. Kako on tako hrabro, to rekao, pisat ćete vi jednog dana celu stranu o meni. Da vidimo ko će šutirati. Šutirao je Mihajlović i 3-0 za Crvenu zvezdu. Siniša Mihajlović, fantastičan gol zvezdinog topčije. Siniša Mihajlović tada je zaradio prvi ozbiljan honorar kao profesionalni fudbaler i bio u prilici da sebi kupi prvi dobar auto. Od tog časa njegovi snovi postaju njegov život. Sa Crvenom zvezdom upisuje se u istoriju jugoslovenskog i srpskog fudbala osvajanjem titule prvaka Evrope u Bariju. Njegova fudbalska karijera nastavlja se u Italiji, gde sa Romom, Sampdorijom, Lazijom i Interom osvaja trofeje. Svoje mesto na terenu pronašao je na mestu libera na koje ga je postavio Sven-Goran Eriksson, što mu i danas pamti. Mislim da se u Srbiji slabije zna
malo zna kako on ima ugled u Italiji. Ja sam to video svojim očima, govorim ne samo među navijačima, simpatizerima kluba za koji on igra ili čiji je trener, nego među političarima od Berlusconija pa nadalje. Italijani ga slave kao boga slobodnih udaraca po kojima će ostati upamćen. Brazilci su merenjem brzine lopte koju šutira Mihajlović ustanovili da ona ipak ne ide brzinom svetlosti, već brzinom od 165 km na čas. Siniša Mihajlović oprostio se od aktivnog igranja fudbala u 37. godini. Veliki uticaj na njegovu karijeru imao je Roberto Mancini, zahvaljujući kome je Mihajlović i postao trener. Od prošle godine Siniša Mihajlović je selektor fudbalske reprezentacije Srbije. Da li bi Mihajlović fudbaler igrao kod Mihajlovića trenera? Ja mislim da bi igrao. Morao bi malo da promeni karakter, da bude malo smireniji, ali po fudbalskim kvalitetima sigurno da bi igrao. Želi se najbolje kao trener da uradi. Jeste da su okolnosti malo drugačije kad si trener, a drugačije kad si igrač, jer kao igrač odlučuješ samo sebe. Sada su neke druge okolnosti. On traži od ovih današnjih igrača sve suprotno od onog kakav je on bio. Zato što on zna koliko je nije bio dobar i zato on kaže ja sam najbolji primjer kakav ne treba. Selektor Mihajlović disciplinovao igrača Mihajlovića. Kako biste vi to sad uradili? Teško, ali bi na neki način uspeo. Pošto Mihajlović igrač nije bio toliko baš... Ja sam uvijek bio veliki profesionalac i da nije bilo tako, ne bi završio karijeru u 37. godini u Interu. Znači, neko ko završi karijeru u 37. godini, neko ko igra 20 godina profesionalni fudbal u Italiji, u prvoj ligi, neko ko je osvojio, ne znam, 16, 17, 18 trofeja, mora da bude veliki profesionalac. Sad, svako ima neki svoj karakter i nešto što zna. Znači, uzmeš tako... Dobro, niste baš bili bubica. Ne, ja ne kažem da sam bio bubica, daleko od toga. Verovatno da sam bio bubica, ne bi ni igrao toliko dugo, ne bi ni osvojio toliko trofeja. Ali sigurno da sam grešio mnogo toga u životu, kao fudbaler. Da znate neko svoju grešku? Da neko svoju grešku sad kažete... Vam krivo, ne, zbog nečeg što ste radili? Ne, nije mi je krivo, ali znam da sam pogrešio. To je dosta čudno, moram priznati. Ali bavljanje profesionalnim sportom kod vrhunskih sportista u stvari traži jedno kroćenje karaktera, jedno kroćenje svoje ćudi? Pa dobro, sve zavisi, znaš... Svako ima neki svoj karakter i možda to treba malo da se... kao dijamant malo da se izbrusi, znači kao dijamant koga nađeš prije pa ga brusiš malo da bi došao do onog sjaja. Kako su vas brusili? Pa mene su malo brusili zato što ja nisam u suštini imao trenera koji je imao neki tako, kako da kažem, nekog velikog respekta da sam ja imao prema njemu da bi mogao da me na neki način odbrusi. I zbog toga sam ja mnogo puta i grešio. A ko je prvi od koga ste zaista prihvatili kritiku, sugestiju? Ja sam se bojao mnogo Ljupka Petrovića. Što? On je bio meni trener u Vojvodini i u Zvezdi. Vidio sam Ljupka pre... Znači, ja sam već bio u Italiji. Posle jedno 6-7 godina mog igranja. I vidim ga u jednom restoranu. I ja sam pušio cigaretu. I kako sam ga vidio, ja sam bacio cigaretu. I mi kaže, šta radiš? To mi je... Tako mi je bilo odjednom, jer kad sam njega vidio, odmah kako to da puše. Tako da vam kažem, on je bio jedan od retkih. Posle toga u reprezentaciji nismo imali tako neko. Što se tiče Italije, bilo je trenera koji su... Ne, nije bilo. Možda samo Eriksson, ali on je više na neki pametniji, subtilniji način pokušao da te smiri, jer je on bio veliki psiholog, nije bio od onih koji se deru, koji urlaju, koji te uvate pa te nabije na zide, nego je
radio to na kulturan način, veliki gospodin, tako da kod njega sam se mnogo dobro osjećao. Ovo je drugo, normalno. Mislim, to je karakter kad izađeš na teren. Ja verujem da sam ja sad malo taj karakter promenuo. Jer ranije su govorili kao izbroj do 10. Ja sam dolazio do 3. Sad dođem do 5. Pa za jedno 7, 8, 10 godina doću do 7. Ako se ja ne varam, stvarno nisam stručnjak za fudbal, ali objasnili su mi da vas je Eriksson u stvari postavio na mesto libera koje je bilo ključno za vašu karijeru. I onda sam ja pitala sad kolege koje se u to razumeju šta to u stvari znači. I oni su mi rekli pa to ti je posljednja linija odbrane. To ti je onaj igrač koji lomi noge, radi sve samo da protivnik ne da gole. Sam dobro ja to shvatila? Pa dobro, osim ovog zadnjeg da. Ovo da lomi noge, to pošto ja nisam nikad bio kostolomac. I lomili ste rebra kad šutnete iz slobodnog udarca. I toga je bilo. To je dobro, pluč na maramicu. Ali to ne namjerno. Da, naravno. Ja nikad nisam prvi udario. Ozbiljno. Ja sam išao malo to, kad vidiš, već kad sam bio stariji, pa onda igraš tako protiv nekog klinca, onda ideš malo da mu pretiš. Ideš na to, pa onda ako se on uplaši, dobro, ako se ne uplaši, onda ga malo ga ono kvrcneš, samo malo da osjeti. I onda kreš. Šta se tu priča? To su one scene dok je prenos neke utakmice, ono što mi ne čujemo da se govori na terenu, ali tu vidiš da nešto nekom nešto govori. Jel tu ima neki internacionalni jezik kad igraju timovi iz različitih zemalja? Pa dobro, tu imate internacionalne psovke koji svi razumiju. Onda pitaju šta rade posle utakmice, gde će na večeru i tako. Da, dobro. Jedna od stvari zbog kojeg vam se ljudi dive i vama i vašim kolegama jeste, naravno, Zvezda, Bari. To je stvarno ono što izaziva divljenje, ta neka situacija kad znaš da je tvoj šut odlučujući i da može da bude odlučujući, imaš samo tu jednu priliku i ne smeš da promašiš. A šta mislite u tim trenucima, ako se sećate još toga, kad je bio konkretno penali Bari? Pa penal, ja se sećam da sam se ja javio prvi. Ljubko nas je pitao ko će da šutira penal i ja sam digao ruku. I digao je ruku isto Bina. I kad sam njega vidio da digne ruku, onda sam rekao, spusti ruke, jer on... Nemo da gubimo sad, jer on nije ono bio baš tehnički ovako. Ali je u glavi bio jak. A onda je Panče treći i onda su Robi, ja mislim, i Mile Belodedić. Tako da smo šutirali i dali smo svi 5 golova. Jedini koji sam ja bio siguran da će da promaši, to je bio Bina, ali ga je dao. Srećom! Ali jedna od stvari po kojoj sam ja ubeđena da ćemo vas pamtiti kao selektora jeste ta utakmica u Zagrebu. Pošto meč između Srbije i Hrvatske, to nije nikad samo fudbal i samo sport. To je uvek više od igre. Ali vi ste svojim ponašanjem stvarno pokazali da stvari mogu da se spuste na zemlju i da dosta kontrolisano i civilizovano i lepo ljudi mogu da postupaju u tim situacijama. Stvarno ste delovali jako staloženo, ali me zanima je se kuvalo u vama. Kako vam je bilo stvarno? Kako mi je bilo? Da. Ne mogu to da ti opišem kako mi je bilo, sigurno nije bilo tako kao što je izgledalo. A posebno tokom utakmice i posle utakmice, ali... Ko što sam ti rekao, ja u životu... Znam kako je bilo nama koji smo to gledali. Ja ne volim da gubim, ali kad gubim, onda znam da gubim. Da se pravim kao da nije nikakav problem, ali unutra je mnogo teško. Vi u stvari jako dobro znate da se kontrolišete. Da. A kada ste to naučili? U suštini, ja kad sam najviše ljut, ja sam najsmireniji. Ja kad sam mnogo smiran, onda sam mnogo ljut. Onda vas se treba plašiti. Da. A kad se ljutim, onda sam smiren. Ko razume šta ti je. Dobro. Znate šta, taj život fudbalera je stvarno interesantan jer nekako vreme teče nekom drugom dinamikom. I fudbaler, ako je uspešan, on postane slavan, bogat, popularan, a zapravo je još uvek klinac. Nije čak ni sazreo kao čovek. Ja se varam. Ne, upravo ste što se tiče toga. Suštini fudbal, fudbaler, to je, kako da kažem, to nije realan život, to je sasvim neka druga stvar. Prvo, zato što radiš posao koji voliš.
što je mnogo važno. Jer ima mnogo ljudi koji rade neki posao koji ne vole. A mi radimo posao koji volimo. Prva stvar. Druga stvar, popularan si. I u dobrom i u lošim. A to lepo, lepo biti popularan? Pa neki put je lepo, neki put nije, sve zavisi od situacije. Zarađuješ dobro. Je lepo biti bogat? Pa jeste, lepo biti bogat, nije ni to. Uvek kažu, nije ni to lošo. Dobro, ali kad si mlad, kako to sve odnosiš? Pa sve zavisi od glave šta je kako. Ima mnogo ljudi koji su i bili popularni i imali mnogo para, pa su sve prokockali. Pa su sad, ne znam, nemaju čega da žive. Jer nije tako ni mnogo lagano kada ti nekom detetu od 18, 20, 22 godine daš neke pare u ruke, a oko futbalera su uvijek ljudi koji su tu samo iz neke koristi. Znači, ti misliš da će tvoj život da ide stalno tako. Ali dođeš, probudiš se i tu si već na 32. 33. godine, već si pri završetku karijere, a si potrošio sve pare što si imao. I što vi kažete, 35 godina završiš karijeru, ti si praktični na početku života. Kako ste vi osjećali u tim godinama, 35-im, evo koje sad pominjamo? Pa ja sam u tim godinama sad. Jao, izvinite, zaboravila sam. Kad znate da se bliži kraj karijere... Se bliži kraj čega? Karijere futbolske, profesionalne. A to, karijere kad sam imao 35 godina? Pa ne sećam se, to je davno bilo. Je li bilo suza kada je bila ova oproštena utakmica? Meni je baš bilo tužno to da gledam. Moram priznati, i kad ste posljednji put šutnuli onu loptu, nije mi bilo sve jedno, iako ja stvarno sam dosta ravnodušna prema futbalu, moram priznati. Jeste pustili vi neku suzu? Iako se vi kontrolišete, vi kad ste ljuti, onda ste... Ne kontrolišem se ja. Naprimjer, ja gledam neki film na televiziji, pa mi dođe da zaplačem, pa zaplačem. Dobro. Naprimjer, ja kad čujem pesmu Ne klepeći na nulama, to od mog pokojnog Čaleta pesma, ja zaplačem ih. Moj Čale, moj pokojni Čale, on je Bosanac, onda je volio tu stalnu pesmu. Ja mislim da peva onaj... Nedžad. Nedžad i Salković, tako. Nedžad i Salković, tako neko. Salković. Ne klepeći. I svaki put kad je čujem, uvijek zaplačem. Bilo gde da se sad pustite, ja bih zaplakao. Ali to ozbiljno, to je jače od mene, ali nemoj da puštate sada. Ali to je jače od mene. Tako da, ne, mislim tu utakmicu ne, zato što je bilo, ja mislim da je bilo prelepo, zato što je pun stadion bilo je preko 50 igrača od celokupnog prve postave Intera, od svih ostalih igrača, moja familija, sve to, tako da je bilo prelepo. Ali mislim da nisam zaplakao. Mislite ili... Možda sam imao malo suzne, ne znam, ne mogu se. Ali sigurno da je bilo mnogo lepo. I na neki način i tužno kad ti shvatiš... Nikad više. Da, da. Dobro, ajde sad da se ne rastužimo previše. Da pogledamo kako je izgledala ta vaša linija života. Može? Siniša Mihajlović rođen je 1969. godine. Detinjstvo je proveo u Borovu naselju, u kući u kojoj su se slavila dva Božića, pravoslavni i katolički, jer je pokojni otac Bogdan bio Srbin, a majka Viktorija Hrvatica. Otac po profesiji vozač kamiona podržavao je njegovu ljubav prema fudbalu. Osim što mu je kupovao lopte dva puta, je bez pogovora menjao gvozde na dvorišna vrata, koje je Siniša Mihajlović na svojim fudbalskim početcima demolirao. Majka nije imala toliko razumevanja, već je od Siniše i njegovog mlađeg brata Dražena zahtevala dobre ocene i uzorno vladanje. Da li je ovo trenutak istorije fudbala? Da li je ovo gol koji vodi Crvenu zvezdu u finale Kupa evropskih šampiona? Siniša Mihajlović! Kada je na tlu bivše Jugoslavije počeo rat, život njegove porodice dramatično se menja. Svi postaju izbeglice nakon što bivaju proterani iz svog doma. Posledice se vide i na fudbalskom terenu kada na utakmici Zvezda Hajduk dolazi do fizičkog obračuna na nacionalnoj osnovi između Mihajlovića i Igora Štimca. Evo i sada je došlo do čarke. Došlo je do čarke između igrača, tu je Štimac, piše
se ne zna ko sve tu sudjeluje, ali vidi se da Bilić pokušava izmiriti igrače. 22 godine kasnije, kao selektori reprezentacije Srbije i Hrvatske, obojica pokazuju da su se promenili i svojim ponašanjem na utakmici u Zagrebu promovišu sportski duh i fair play. Nakon Novog Sada i Beograda, Siniša Mihajlović, vođen fudbalskom karijerom, odlazi u Italiju, gde živi već 20 godina. Zaljubljuje se u Arijanu, televizijsku voditeljku sa kojom je u braku već 16 godina. Imaju petoro dece, neki od njih imaju srpska, neki italijanska imena. On je kao roditelj za neprepoznati, ja nikad nisam mislio da će on biti tako. On je tako strog da je to strašno. Kod njega je gvozdena disciplina, kod njega su klinci kao u vojsci. Plaše ga se, verovatno kao što se on plaši njegovog oca. Znači, što on kaže, ja kad odam od kuće, kod mene svi slave. Ne, mnogo ga poštuju deca, to je tačno, ali što je i sam rekao, kad neko ima petero, šestero dece, ne može on njima da dopusti da radi svako ko šta hoće. Znači, kod njega se zna red i rad. Osim o svoje, Mihajlović već godinama brine o stotinak deca bez roditelja u dečijem selu kraj Novog Sada. Smatra da je srpska osobina koju treba menjati tvrdoglavost. Pročitao je sve knjige Ive Andrića. Kakva biografija? Jeste sanjali nekad o tome da ćete imati tako veliku i brojnu porodicu? Pa ja sam pre 3-4 meseca kupio televizor kući. Pre toga nisam imao. Jel? I onda kad si kući, nema televizor, šta da radiš? Moraš reći da radiš. I onda tako, petero, šestero dece i sad smo kupili televizor, tako da sad više provodimo vremena gledajući televizor. Našli ste drugi način da provedete vreme. A vaša supruga stvarno izgleda fantastično, neverovatno da je rodila petero dece, da je toliko mršava. Ja ne znam, je li ona jede nešto uopšte? Ne, jede. Jede, ali ona ni ne trenira ništa. Ima taj metabolizam dobar. Ali stvarno ne trenira ništa. Jede normalno. Jede više od mene. Majke mi. Kakav ste otac? Jeste strogi? Deluje me da ste dosta strogi. Ovako, kad vas gledam, kakvi ste prema igračima u reprezentaciji i tako? Pa, ja mogu da budem strog, mogu da budem mnogo dobar. To sve zavisi od osobe koja je ispred mene i kako se ona ponaša. Znači, ako slušaju ono što se kaže, onda mogu da budem dobar. Ja za sad dosta dobro prolazim, izgleda. Da, za sada da. A imate još vremena da pokvarite. Ok. A ako neko ne sluša ono što se kaže, onda postane strog, da. A kakvi su fudbaleri? Pa, njih dvojica, dobro, ovaj trejec, ovaj najmlađi, on ima 6 godina, on tek. Njih Miroslav i Dušan, se zovu. Njih dvojica, kad bi spojio jednog, onda bi mogo da bude jedan dobar fudbaler. Jer ovaj... Kako je to surovo rečeno! Ovaj stariji Miroslav, on je dobar tehničar, fizički je jak onako, ali je... Nema tek, nije karakter, onako je malo kao devojčica. A ovaj mlađi, on je kao pravi cigan, crno onako i ono, nije tehnički dobro, ali trči, ne boji se nikog udara, ovo, znači ima kraj. Znači, kad bi spojio jednog, ono bi možda postane dobar fudbaler. Ali jako ste strogi, pa zamislite vaš otac da je takav bio prema vama. Je li menjao tamo ta vrata što ste razbijali dva puta šutirajući u dvorištu? Sve meni to naplati, ne boj se. Majka nije baš bila oduševljena tim vašim šutiranjem. Ona je tražila da budete dobri u školi i... Ne, i otac isto, ne. I otac isto bio. Jer ja ako sam imao lošu ocenu u školi, onda nisam mogu da idem na trening. Ja sam bio odličan učenik od prvog razreda osnovne škole do završetka srednje škole. I negde sam pročitala da sam... Bio sam... Jedino matematika me nije išla. Jedino matematika to je... Sve petice matematika, jedan ili dva. I to je bila strojarska škola i onda sam se prebacio u Bučaru. Ja sam rođen u Vukoru, tamo je bio ovaj Borov jugoslovenski. I onda sam otišao samo zbog matematike, zbog te profesorice, sam otišao u drugi smer. I tamo je bila jedna profesorica, žena već starija, ima 60 godina.
I sad kako, sad ja znam da... A ona je išla stalno u crkvu. I ja svake nedelje pred crkvu. I ona, vi u crkvu, ja kažem, pa da, ja svake nedelje u crkvu. O, pa tako, ono, ja ovo se stavio krst, ovo, ono. I ona kako uđe u crkvu, ja kući. I svaki put tako, i ona kaže, eto, ugledaj, dobro, to nije bilo u redu. A naravno ste da ste naučili matematiku kasnije u životu. Ugledajte se na Sinišu, kaže, jer momak, sportista, o, dobar učenik, svake nedelje ide u crkvu. Nikad me nije pitao, četvorku sam imao iz matematike. Pa dobro, znači ne mora svaka škola da se izuči u životu. Može nekad na neki trik, na foru, što bi rekli. Pa to je životna škola. Jer ja sam odrastao na ulici. Ja sam bio mnogo prgav kad sam bio mali. Baš me čudi, to nikad ne bi rekao. I to mi je ostalo za danas. Ja sam se svaki dan tukao. Ja sam u školi, pošto to je malo mjesto Borovo, nastavnica koja je trebala da uzme mene, koja je bila moja komšinica, trebala da mene uzme u razred, ona kaže ne, ne, kaže ja njega, jer ona zna kako sam, kaže ne, ne, ja njega ne želim njega uopšte u razred. A ja sam u školi bio kao mala maca. A kako izađem iz škole, odmah se tuče. A ko vas je disciplinovao, da ne kažem tu, kao od roditelja, majka ili otac, ko je bio opasniji? Keva, ona je imala one šibe, one, izvuke onu šibu, ona kao bić, onako, ona, kako po onim samo ostaje, one, to i onda ona, ono što se meša, ona varjača, kutlača, kako se zove to? Varjača. Varjača, ono drvene, ono. I onda me vija, to da sam bio manje, mogla je kasnije, kad sam bio malo, bežim oko stola, ne može da me uvati, onda se umori i prođe. A kad ste ali Čale nije nikad, Čale nije, ali Čale je dovoljno bilo da me pogleda, ja sam gotov. Kaki, on me nikad nije tuku. Ali samo da kaže, samo da ja mu znam po pogledu, samo me pogleda, gotovo. A kakav ste vi sad roditelj, da koga više ličite od njih? Samo pogledate ja ili koristite dvore. I ta ne. Pomoćna sredstva? Ne. Ne, pošto tamo nema šiba u Italiji. A nema ni varjač. Ne, ja u suštini ne. Ja sam, kako da kažem, ja sam strog, jeste. Imajući petoro dece, mnogo je važna disciplina. Znači, ne može da svako od njih radi šta hoće. Znači, moraju da budu dobri u školi, to sve isto tako. Ali i ponašanje i sve što treba, treba da bude, da bude dobra organizacija i da budu neke kako kažem, neka pravila i to kako bi moglo to sve da funkcioniše. Tako da, a koliko vi uopšte vremena sa njima ste provodili i sad provodite? Koliko, pa dobro, sad imam više vremena. Bavajući se ovim poslom što ne radiš svaki dan, nego radiš jednom u mjesec, mjesec i po dana, sigurno mnogo više putuješ, ali imam mnogo više vremena da provodim s njima. Ali jel imate vremena da radite s njima domaći, da ih vodite na neke aktivnosti? Pa dobro, ja normalno, ja kad sam tamo, onda sinove vodim da treniraju futbol. Ova najstarija čerka, ona jaše konja, preskače prepone. Ova mlađa što je danas rođena, ona igra tenis i ova trojica igra futbol. Tako kad ima vremena kad sam tamo, onda ili jednog ili drugog ili trećeg vodim tako, ili na futbol, ili na tenis i tako. A kažete da oni slabo pričaju srpski, vi s njima pričate na italijanskom, jel? Oni razumu, ali ne pričaju. To se niste malo potrudili oko toga? Mislim, obaška što će sad svi da kažu, pa da, evo ove naše tera da pevaju himnu, a decu neće da nauči srpski. Nije da oni ne znaju, oni neće da pričaju. On je to, ne znam, neki blok koji oni imaju. Moja majka kad dođe kod mene kući, oni pričaju s njom i sve. Ali, na primjer, ja sa mnom ne pričaju, ja im kažem, i ako ih kažem na srpsku, oni meni odgovore na italijansku. Ili moja majka kad priča s njim, oni sve razumu. Ali je vama sad važno kako će oni kad odrastu da se odrede prema tome kada imaju neku vezu sa Srbijom ili će da budu Italijani? Oni imaju vezu, oni žive tamo, ali oni, mi godišnje 2-3 puta dođemo za Srbiju, budemo po 7-10-15 dana. I šta ih učite o Srbiji? Kako im uopšte objasnite ovu našu zemlju? Pa naša zemlja je mnogo teška da se objasni. Ma nije moguće. Vi ste odrasli u kući u kojoj su se slavila dva Božića i vaša deca sad također rastu u takvoj porodici. Jeste vi neku pouku iz toga izvukli? Mislite da je to za čoveka lakše, bolje ili teže? Jer postojale su trenuci u vašem životu kad je to za vas bila neka dosta teška okolnost. Mislim na rat, naravno, i na početak rata, ono što se dešavalo, baš u mestu iz koga ste vi. Ja ne mogu da poreknem da ja nemam, da nisam pola-pola, pošto je moja majka katolikinja.
Koliko vam je to bilo teško zapravo, ta okolnost? Pa pazi, ja sam, bilo je ono ranije, ne znam sad koliko ljudi se tu sećaju, to sve kad se prijavljuješ, onda ideš na regrutaciju, pa te pitaju kao, moraš da se podeš šta si po državljanost, da si Srbi, nacionalne pripadnosti. Nacionalne, ja sam pisao uvijek Jugosloven. Jer se to kod mene u kući uvijek tako pisao. Nije bilo Srbin Hrvat, nego Jugosloven. Uvijek je bilo tako. I ja se sjećam da sam ja moju majku pitao, mama, šta sam ja? Sam ja Hrvat ili sam Srbin ili sam Jugosloven? Ona je rekla uvijek da si, ti si Jugosloven. To je tako bilo ranije. A onda su došla ratna zbivanja i vaša porodica je, vaša kuća je zapaljena, vi ste morali da, vaša porodica je morala da se odseli u Srbiju i taj podatak je u stvari strašan da je to uradio neki vaš drug iz detinjstva. Ali to je malo dublja priča, pošto to je bio moj najbolji prijatelj, Hrvat. Najbolji? Da, najbolji, najbolji. Mi smo se družili zajedno, on spao kod mene, ako njega išli zajedno na more, znači sve. I kako je počeo taj rat, svi su znali da smo mi najbolji prijatelji. Ja sam u to vreme igrao u Crvenoj zvezdi. On je došao jednom kod mene kući i rekao mojim roditeljima da treba da idu od kuće, da idu iz kuće. I moji roditelji ga nisu ozbiljno shvatili. Onda je došao drugi put sa još dvojicom i onda je pucao moje slike. Moja keva imala slike od osvajanja Kupa šampiona sa peharom, ovo, ono i to. Onda je pucao moje slike. Kako ste se osjećali kad su vam to rekli? Slušajte, i onda moji roditelji su vidi da tu nema šale i onda su pobegli. I onda je on srušio kuću. Ja sam njega vidio 2000. godine kad smo igrali protiv Hrvatske tamo u Zagrebu. I on je došao da me pozdravi. I ja ga pitam ili istinu. On kaže, jeste, kaže, ali ja da nisam srušio tvoju kuću, mene bi ubili. Jer su svi znali da smo mi najbolji prijatelji. Ja sam trebao da dokažem kako sam ja veliki Hrvat. A ja sam to isto mogao da napravim i da su tvoji roditelji u kući isto da srušim. Ja sam došao kod tvojih roditelja da im kažem da mora da idu. Oni to nisu ozbiljno shvatili. Onda sam morao da dođem u kuću, da pucam u slike, da bi se oni uplašili, da bi morali da pobegnu, jer ja sam tvoju kuću morao da srušim. A morao sam da nađem neki način i da njih, da oni pobegnu iz te kuće, jer da ja ne srušim tu kuću, mene bi ubili. Znači, kuća će da se izgradi, a roditelji su u suštini ostali živi. Da, ja mislim da je tako bilo, nema razloga da me laži. I oprostili ste? Pa on je u suštini spasio život mojim roditeljima isto. Bez obzira što je srušio moju kuću, ali spasio život sebi i spasio život mojim roditeljima. Filmska priča, nema šta. Nema šta. Jeste bili besni, jeste bili ljuti u tim godinama rata i svih tih dešavanja? Pa znači, nije bilo mnogo lagano u to vreme igrati futbal, ali je... Ja gledam sad, na primjer, futbaleri to pa kao... Ne može da se skoncentriš, ali ima neki problem. Znači, ja sam imao taj rat dok sam igrao u Crvenoj zvezdi, pa je bilo ono bombardovanje kad sam igrao u Laciju. To je bilo mnogo teško da neko razmišlja o futbalu u tim momentima, pošto je bilo nekih situacija kad je bilo bombardovanje, da ja svoje roditelje ne čujem po 6-7 dana, pa ne znam da su živi, da su mrtvi, šta je bilo. I meni je jedini moment sreće bilo kad sam trenirao. Ja samo tog momenta nisam razmišljao o me. I meni je čitav dan bio u tome da gledam CNN i to da vidim šta je, kad kreću avioni da bombarduju ovo ono. Jedino sam onda bio srećan kad sam igrao futbol. Znači imali ste tu mogućnost da se isključite. Da. I ja sam htio u tom moment da treniram 24 sata na dan. Samo da razmišljam o tome, da ne razmišljam o nečem drugom. Ali tako nije bilo na ovoj utakmici sa Štimcem? Pa to je kasnije bilo. To je ranije bilo. Ranije, da. To je ranije bilo. To je ranije bilo, ali dobro, to su neke stvari bile koje on meni rekao, koje... Pošto ja sam odrastao u Hrvatskoj, ja sam igrao za reprezentaciju Hrvatske, znači sa svima, od Štinca, od Bobana, od Šukera, od Jarnija, od Prosinečkog, od Bokšića, od svih tih. Mi smo odrasli zajedno, smo igrali stalno zajedno. Tako da su neke stvari, kad ti neko nešto kaže u nekom momentu koje ti ne očekuš, u nekom takvom momentu, onda to, sigurno da sam ja tamo pogrešio to što sam radio. I da ne bežim od toga, ali je u tom momentu ja
nisam mogao drugačije da postupim. A strašno je to bilo sad, očekivanje je bilo i s jedne i s druge strane. Kako će izgledati sad taj vaš susret posle toliko godina? I vi ste pokazali da ste prevazišli tu stvar. Šta se desilo s vama sad za tih 20 godina? Pa dobro, mnogo toga se promenilo. Postali smo malo i, kako da kažem, na neki način i pametniji to sve. Ali mislim, ako ja mogu da pređem preko toga koji sam bio direktni učesnik toga, znači kome je kuća srušena, kome su prijatelji poginuli, koji su neka rodbina poginula, sve to što se desilo, ako ja mogu da pređem preko toga i da zaboravim sve, nećemo stalno da pričamo o ratu. To znači da pustimo to. Ja znam da je to mnogo teško i da je bilo mnogo toga što ne treba da se radi s jedne s druge strane, ali mislim to je prošlost, treba da se gleda napred. Znači, ako ja mogu da pređem preko toga koji sam imao od toga mnogo štete, što ne bi mogao da pređe neko drugi koji gleda sa strane i nije imao nikak ništa od toga, nego kao ne, to ne može. Pokazali ste tu veliku stvar, stvarno. Tako da, mislim. I zaslužuje aplauz. Ali vi, jel vi odlazite, bili ste zvanično u Zagrebu, jel odlazite nezvanično u Borovo, jel tamo idete? Pa ja sam bio zadnji put u Borovu 1991. godine. Ja sam odrastao u tom gradu, živio sam do 18. godine. Ja kad sam došao u to mesto, ja nisam znao da nađem gde mi je kuće. Jer je bilo sve srušeno. Znači, nisi mogao da se orijentišeš. I mene su vodili ovi vojnici, išli su ispred sa onim bip-bip, ono dali su neke bombe i to sve, da bi mogao da dođem do kuće. I onda su mi pokazali da je kuća, onda sam prepoznao, ali nisam mogao da se orijentišem, da vidim gde sam. I onda sam plakao mnogo. Vidio sam moju školu, vidio sam ono. Ste sreli nekog koga poznajete? Da, da. Je li imate želju da svoje deci pokažete odakle ste? Dobro, normalno da ću da vodim, samo prvo moram ja da odlučim da idem i moram da vidim da li je to, koliko to možda bude sigurno. Jer kad idem ja sam, onda možda i ne treba da bude sigurno, ali kad vodim familiju to, onda ne bih htio da se nešto loše desi. Tako da će sigurno oni da idu, ali prvo treba ja to da prelomim im ja da odem. Ali mislim u naredni 2-3 godine ću da odem. Vi u stvari imate tri domovine, Hrvatsku, Srbiju i Italiju. Ja sam pravi cigan. Ima ih ovde još, kao što možete da čujete. Vi ste jedan od retkih fudbalera koji se u stvari oženio devojkom iz zemlje u kojoj je živeo i igrao. Uglavnom, to budu devojke koje su odavde i koje nekako tu onda pomognu da se gradi neka priča. Zbog toga bilo jednostavnije možda u životu ili... Niste o tome razmišljali? Ne znam, ja mislim da neko... Ja inače nisam zaljubljive prirode. Stvarno? Ne. Vi jednom se zaljubite i to je to? Ne, ne, nisam, ne kažem ja da ne mogu da se zaljubim, ali nisam zaljubljive prirode. Ne dešava mi se to često. Od momenta kad sam se oženio pre 96. godine, to mi se više nije desilo i verovatno mi se neće više ni desiti. Jer ja moju ženu kad sam vidio, to je bilo, kako da kažem, ljubav na prvi pogled. Kako je bilo? Pa prva, kad sam nju vidio, prvo što mi je palo na pamet glavu, ja u sebi, ja kažem, kakad bi naša deca bila lepa. Kako? Kakve bi naše petoro deca bili lepi? To mi je prvo palo na pamet. Tako od tog momenta smo... imao sam jednu ozbiljnu vezu u Srbiji. Ta, ovo drugo nikad, i ta sad moja žena je ta. To su bile te... Dosta ste stabilni što se toga tiče, jel? Da. Da više volim da budem sam. Ali mislim sad... U godinama čovek sad mora da se obrati pažnja na to. Ali kad sam bio mali, da, volio sam mnogo tu svoju slobodu. Pošto ste vi bogat čovek, fakat, jel? I sad neko će reći, pa lako njemu da ima petro deca kad ima toliko para, jel? Ja nisam bogat čovek zato što možda ima para. Ja sam bogat čovek zato što imam prijatelje koje mnogo volim, zato što imam familiju mnogo lepu. Ja to gledam bogato ne materijalno, nego više na ovo strano. Ja mislim da sam mnogo bogatiji sa te strane nego... E, to je lepo čuti. Nego na čemu. To je lepo čuti.
Jedna od stvari koje kada ste uspešan čovek možete da radite jeste da pomognete drugima. I nešto što vi radite je zaista za divljenje. Dobro, ja o tome ne volim da pričam. Da, ali lepo pošto smo se mi upoznali na to mesto, evo ja ću pričam, vi nemojte. Može? Jer ja ako nešto, ja ne radim to zbog neke reklame. Ja to radim zato što ja to osjećam, zato što mislim da ljudi koji imaju mogućnosti da pomognu drugim ljudima koji nemaju, da to treba da osjeti, da to treba, ali to ne treba da kažu. Ali meni je tu jedna stvar jako interesantna, jer ljudi koji imaju novac, oni često urade neki gest, daju taj svoj novac, negde doniraju. I vi pomožete... Nije baš toliko često. Da, nije često, ali uglavnom se sve završava se sve na novcu, složit ćete se, jel? Ali, pošto sam vas upoznala u Dečijem selu, gde inače žive deca bez roditelja ili one koji su roditelji napustili, i u stvari sam videla tamo da vi, osim što finansijski pomažete to naselje, vi dosta svog vremena i pažnje njima u stvari poklanjate. Jer ono što je mene tamo začudilo je bilo to što su oni tako na vas navikli tamo. U fazonu su kao, evo ga Siniša, kao došao je opet kod nas. Ja sam teo da usvojim isto jednu devojku tamo. Ja sam bio, već to je bilo pre 5-6 godina, sam vidio jednu crvenu okosu. Ona je bila dete, imala 4-5 godina. Crvena okosa, onako slatka. Ona je bila kod mene isto na odmoru u planini. I onda sam teo da usvojim, ali ovde kod nas to komplikovano. Tako da na kraju je i ta devojčica odustala i to sve. Ja sam teo da usvojim, da imam kao još jedno dete. Mi se svidila se moje ženi i moje dece. A šta je to što vi toliko volite? Što je lepo kod dece? Pošto ih vi očigledno obožavate. Pa kod dece... Meni je dovoljno da dođem kući i da vidim ovog najmanje kad dođe, kad mi skoči u zagradi, kad me zagradi, kad me poljubi. To nema ništa lepše od toga. To je dovoljno za sreću. To je nešto najlepše što može da bude. Tako da, deca su ta koje ti daju, znači, dovoljno kad ti njega vidiš da se on smeje, da je vesel, da živi lepo, da je radostan, meni je to najveća sreća. Znači, ti si... Normalno, treba da ih izvedeš na pravi put i to. I kažu uvek, mala deca, mali problemi, velika deca, velike problemi. Sad moja deca, dve čerke, jedna 16, jedna 15 godina, pa izlaze, pa dolaze kuću u 1:30, ne mogu posle 1:30. Ja moram u 1:30 da idem po njih kolima, da ih kupim i onda se maskiram, stavim kapuljaču, da me niko ne prepozna da je vatim i to. Znači, imaju tu neke pozitivne negativne stvari. Ali mislim da ljudi koji imaju mnogo dece, da su mnogo bogati. Na ono što bi onako moglo da bude neka zlobna opaska kao pa eto, on ima toliko para, lako je njemu da ima toliko dece. Ja ne mislim da je to tako. Ja mislim da ranije moja baba ili od moje babe, majka, ranije su imali po 7-8 dece. Kad ima da se jede za 3-4, ima da se jede i za 5-6. Nema tu velike razlike. Znaš kada je razlika? Razlika je kad dobiješ prvo dete, onda ti se sve promeni, onda je ne znam šta. I kad pređeš sa prvog na drugo... A do petog kad si... A drugo na treće, znači odmah, to je sve isto. Nema nikakve razlike. Ne, sigurno. E, ja vam onda želim svaku sreću i to baš onu koja se ne može novcem kupiti. I hvala vam što ste bili danas. Hvala vama što ste me pozvali. You know?